dan i dobrodošli, ovdje Matija i da evo nas u 4. epizodi mini igara. Danas smo na Guildcraftu, ali ne sami, sa nama je i moj drug Uroš koji je evo baš pored mene. Kaži ćao. Neće se čuti, ako se ne čuje baš dobro, Uroš, to je zato što nismo na Skype-u, imali smo nekih problema i u stvari to se čuje preko mog telefona, jedno zove, da. A u sljedećoj epizodi će vjerovatno biti Skype, evo da ubijemo ovog. Ali da je Grace period. Ajde, dođi. Ovamo, gdje si ti? A evo me. Da. Šta? Ali imaš nešto da mi daš? Evo ti jedan. Ja sam jadan. I evo ti hlebic. Uzmi. A oružje? Nemam. Nemoj, evo, nemoj molim. Hoćemo ovog. Ubijemo, ne, ovog ćemo, ovi imaju dobre stvari. Nisu dobre, ali neke stvari, barem. Imamo, tu ćemo, ne, dobro je, učinilo mi se da ima mač. Tu ćemo da, gdje je onaj? Dođi evo da ubijemo tim. Ne mi dalje oružje, evo da ubijemo ove. Ne! Umro sam. Ubi ga! Ubi ga! A jao. Je. Ajde. Ideš o... Jesi tu? Ćao. Prati me opet. Idemo tamo iza tebe. Može, može. Ovdje, brzo, brzo. Ne. Gdje si ti? Evo te. Dođi ovo. Da, dašao sam, dođi ovo. I da vidiš, šta je ispred tebe? Vidim. Ovamo, ovaj 09. 9. Da ima 14. Ušao? Neko mi stao na put. Ušao ti? Jesam. Ja. I da, vidite. Sad će počne igra za 37 sekundi. Ako ovo ne bude isečeno, ne znam, možda će biti isečeno, ali nema veze. Evo tamo na onim zidirama sam, evo me, sad sam u tebi. Jao. Evo tamo ćemo. O, dobro, mislio sam da me neko izbacio, ne znam kako. Izvinite, kio sam malo. Evo, počeli sam. Pogledaj desno. Idi tamo u onaj tunel, nemoj na sredinu. Ovamo ćemo. Da. Kako ti uvijek budeš tu kod tog tunela? Ne znam, i prošli put kad smo htjeli ja Stevo, ti si bio tu. Ubij ovog Stevo. A si tu sve, uzaj ovaj debil sve meni. Čekaj, jel imaš oružje? Ne, idi pravo, nema se Ne. Pravo pa desno, prati me. Dobro, ovaj Stevoć. Plaži... Ovo mene prati. Da. Pa tuči ga. A ti uvijek na taj. Sad, to. Našao sam oružje. I pilence za tebe, evo. Imam ja oružje. Aha, ukrala sam ti luk. Daj mi nazad moje pilence. Da? Moje pila mi vrati. Večerov koje sam ti dao. Jel imaš strele? Ne. A ti? A luk? Da. Ja imam luk, ali imam strele. Da, vrati mi moje pile. Daj. Ili ću da te ubijem. Ej, pazi, gledaj. Ajmo ga ubijemo. Kuj taj debil. Ubi. To. Nije ima oružje. Imao je hleb da ga podelim. Imamo ima jedan kočić. Ej, ajmo da ubijemo ovog. Juri. Hoćemo da... Ajmo, ne. Dođi vamo, ja ću ti pomoći. Ja ću ubijem ovo. O ne, mrtav sam. Nisi? Jesam, pomozi mi. O ne. Prosti. Samir. Da, tog Samira. Ne! Umro si. Ajde i ja ću. Umro.
ubio sam jednog! Ubio sam drugog, to! Ubili smo, uspio. Ne, ubili smo. Ajde, hoćeš da me spektatuješ? Da? Hoćeš da me gledaš? Okej. Mogu da napravim metalni mač. Pa napravi. Znam i... Ja sam od onog jednog lika bio dobio, evo onaj kameni mač. Aha, imam 2 strele. Joj. Još... Samo nešto da proverim. Biće, sad će se pojaviti crna slika na ekranu. U redu. Kako ćemo s njim ovdje? Pa još tako, još igru 2. Da ne bude onako predugačko. Žoba staviš na YouTube. Da. Sada je, sada vam kažem, sada je trenutno 9:45 uveče, znači to će biti oko 11 sigurno gotovo. Evo ga jedan čovjek, jel vidiš ako jurim jednog? Ne jurim ga, ali približavam mu se. Ćao, umro, mrtav si. Gledat ću ulicu, Opet. da svi da se nađe, juriš nekog tipa. Da, neki fah duhu. Onda jedem. Juriš, komu juriš. Ne, Sad ćemo krenuo da gaći strelom. da, jeo sam, Ima strelu u glavi. vidi, zaboljela mi je u rame. Sad sam se okrenuo i izvukao strelu, uhuhu. Ajmo, ubit ću ga. Na onom brodu imaš 2-3 kopčeta. Ne, strela. Mislim da se on bio borio pa je sad slab. Ajde, umri. Umreće. Da, Skoro, igraju. moram da jedem jabuku. Opet se je pogodio strelom. Umri! Još jedan udarac mislim. Kosovo, Tu, u vodi je. Umrao je. To! Koliko stvari imao. Stavimo ovo. jer imaš metalni mač. Ne, zaboravio sam da ga pravim. Jer Kad- koji mač imaš? Kameni, vidiš? Aha, da. Što bacaš stvari, dobre su. To! A imam ja bolje. Treba će nekom, uzeti ti neko pa... Znam, tako sam i uvek premislio, ali ne znam. Samo mi smetao inventar, ako ubijem nekog sa boljim stvarima, onda će mi. Pa ćemo i svoga da snimamo. Verovatno, sutra ćemo preživljavanje neko, poresimo. Factions, ili na nekom serveru važi. Ja sutra mogu sigurno, zato što danas sam imao trening pa kasno vratio. Nam je bio rođendan. Da mogu, Super. da hoću. Isto u ovo vreme, oko pol vremena. Da, Okej. To je najbolje. ima nas još 8. Samo treba da nađemo. U stvari, ići ćemo još jednu, a to što već je 9:50, treba da uskoro završimo ovu epizodu. Ići ćemo još jednu. Koliko minuta snimamo? Oko 10-ak. Ajde još 2 hamburger. Ajde, dobro. Evo, znaš, jedan Hunger Games, jedan Kid Bullet. Da. Je li ima ono kit... Da, je li ima ono kit PvP da... Kit PvP da... Bulletcraftu? Ima. Super. Ima i posti, Da. A prošlu epizodu smo ono snimali, nisi se ni čuo, pa sam ja pobedio, se sećaš, a nismo mogli da okotimo, zato što sam zaboravio u koji da snimam igru, a ne desktop. Pa se onda sve nešto pokvarilo, nije ni bio Minecraft, pa... Sutra s Stefana da mu kažem da gleda klip. Da. Ti otišao gore? Vidim jednog čovjeka, tamo je. Hoćeš ti da mi kažeš gdje su ljudi? Da? Ajde ti mi govori gdje su ljudi, da ih lakše nađem. Ostavio si teleportu do tebe. Aha. Vidim jednog sada, gore je, u stvari tu je, Da, lagani, ima kapu. evo, umro je. I je šta radi? Umro je, da. Jel ima... Ima je nešto metal, ima je pantalone
Nije. Imao je metalne čizmice. Da. Ajmo sad nađi nekog najbližeg opet. U stvari ovog sam ja našao. Probaj, odleti gore i tu oko mene traži nekog. Dobro. Jel vidiš nekog najbližeg? Jel vidiš nekog? Teleportuj se kod nekoga. Kod nekog... Evo vidi baš jednog. Ja ti kažem... Tu sam. Neki džeper. Šta? Pazi da ne umreš. Umreću. To. Tako je, bravo. Imamo si stranice, hvala. Imao čupu. Da, to hoće ide pokup. Treba mi malo bolje hrane. Čestovi će se reparadovati za 120 sekundi. To je 2 minuta, da. Imamo. Nisam baš zvuk toga. Idemo, ajde. A on mi ništa neće uraditi ono za... Jer možeš da začaraš nešto? Ne. U prošloj igri, u stvari nisam. Uzet ću gdje ona me... Znam da imate tablo za čaranje. Da, ima. Treba još jedan iron za pantalone da napravim. Nema niko tu iron. Nema nikada. Sad čekat ću ovdje cijele 2 minuta da vidim da li ima nečega. Našla sam blago. No šta? Pazi ovo. Vidiš? Šta? Koščica. Vidim da držiš košku. Da. Jel imamo nešto... Sad ću da vidim da li ima nekog ovdje. Ne znam, pravo ćemo ovdje. Dobro. Nema nikoga. Samo si ti tu. Ajde teleportuj se kod nekoga sa onim kompasom. Šta? Teleportuj se kod nekoga sa kompasom. Okej. I reci mi gdje je. Sad malo lagujem ono. Ček sam sekund. Da li... Ne znam da se neko tako. 7 minuta. 8. Da li lagujem? Ne lagujem. Dobro je. Pa ćemo stići da odigramo. Stići ćemo. Jedan je na nekom brodu. Aha. A ja vidjela. Ja kažem da li lagujem, jedan kaže da. Jedan je isto na brodu. Znači to su 2 i još jedan. A jedan je kod... Ne znam da je ovo skroz negdje tamo dalje. Evo zlatna jabuka. I nije. Još jedan ono oko. Mogu da napravim ono majicu. Ajde požuri sa igrom, pošto ja mogu samo 7 minuta da igramo još jednu igru. Dobro. Samo ćemo još jednu. Da, požurit ću, evo. Strele, ništa. Obavezno me stavi na YouTube. Moću. Imam kraj, mogu napravim još strela. Tu i tu. Ja ne znam kako se stavi strela uopšte. Od kad ti igraš Minecraft? Šta? Od kad ti igraš Minecraft? Nemam pojma. Ma, šta? Mrazi, Jer tu imaju dijamanti uopšte. Mislim da ne. Ja, da ne. A na Minecraftu ima? Da. Nema? Ima. Od sada imaju i dijamantski oklop da nađeš. U stvari mislim samo na supply dropu. Gdje su ono ljudi što si rekao? Na brodovima, jel sam ja blizu njih? Ono na onom tamo brodu. Velikom. U stvari ne znam da sam brodu, ja sam bio... A sad ću opet da vidim gdje. Vidim ih. To je tim. Da, tim. Našao sam ih, teleportaj se kod mene, a ja probat ću da ih ubijem. Evo ih, dvojice stoje jedan pored drugog. Da. Jedan je Lorenz, moj ja, tako nešto. Da. Drugi je Manuel. Gdje sam dao? Sad ću da ih ubijem. Biće super. Ej, požuri, ubit će te. Neće.
Bolji sam od njih, oboje. Ajde. Pazi. Teleportovat će se gore. Ubit ću ovoga. Ovdje je mrtav i ovaj je mrtav isto. Ja si skočio u vodu ko orao. Ubi ga. Tu ide još jedna. Yeah. Uspio. Samo vas je još dvoje ostalo. Da, još ja je. Gdje je ovaj? Bilo bi šteta da izgubim. Ovo ti je kod stakla neko. A dobro, počinje deathmatch za sekundu. Evo ga, samo da jedem. Si pobjedio? Ne, moram da ga ubijem. Nisi ga ubio, sam ću. Gdje je on možda? Ma vidiš ga. Ne, vidim ga. Kako, vidiš da pucamo nešto? Ima oružje, mislim se da nema. Da nema on, ne ja. Vidim da pucaš u nešto, ali ne vidim u šta. Pa ne znam, možda je neki la. Mrtav je, to pobedio sam, jej. To, congratulations for winning. To, aj bila baš super. A ne. Ajmo kit PP, jedan živo, zato što ti imaš malo vremena. Ajde, izašao sam ja. Jesi, tu si ti. Evo me, idi. Idi disconnecta, hoćeš. Ti nemaš, evo. Kako da izađem ovdje? Hub, šta ukucaš? Možeš i disconnect. Disconnect, idem nazad. Evo ga kit PP. Metalni mač. Da. A mora verzija 1.8, ja ne mogu. Ajde, ništa. Završili smo. Ajde, ja ću odirati jedan život. Ti, evo, ideš sada? Dobro, ajde, ti završi klip. Dobro. Ajde, ćao. Ćao. Evo nas. Ovdje ćemo još jedan život, kit PPA, da... mikrofon, izvidite. 27 nas ima. Koji kit ćemo, imamo samo Barbarijana. Evo li? Ovo je. Ovo je dobar. Znači, gledam. Healujemo. Moram da se naviknem na ove brojke, da svaki put kada hoću da se provedim da taj stu. U stvari samo mogu ovako sa... Ujde, još jedan udarac. Ima je pola srca. Piše 0 health, to znači da ima pola srca, a nije umro. Dobro, sad ima jedno srce. Ajde više. Mislim da još jedan udarac bi bio dovoljan. Ajde. Šta to što nema u luk i strelu? To. Hoćemo ovog. Dobre, hoće ti. Ne, neće. On se blokira. Ćao. Kako se zoveš ti? Li HD. I još jedan udarac. Dobre. Regenerišemo se, stavimo sve ovo. Ovo ćemo da ubijemo. Pa to je opet Li HD. Mrti smo da ovo će da sam... Ne, neće. On je umro. Da se healujemo. Kako se da ovo iskoristi? Moram da imamo manje od 5 srca da bi ovo je nešto kao... Ako ne iskoristi ovo će mi spasi život. Kao to je, tako neka verzija. Ne verzija, nego stvarčica.
Mrtvi smo. Brzo, healujemo se. Ovo imaju visibility. Sve ih bacakam. Mogu iskoristiti to. Ej! Imamo kao speed i jump boost. Ovo je receiver. Imamo 2,5 srca. Brzo. Pojamo to. To i to. Okrenemo se. Bežimo. Vratimo se i dokrećemo ove. Mrtvi si. Ne, mrtvi smo. I to je bio taj naš jedan život, dobili smo samo 3 kila, ali dobro. To će biti to za ovu epizodu, 4. epizodu mini igara. I kako bih samo nešto da kažem pred ovo završavanje. Da, snimat ću još još mnogo seriji, ali neću samo mini igre, snimat ću i modovano preživljavanje, tu će biti Or Spawn. I obično preživljavanje, to je kao obično Minecraft preživljavanje i neki kao trikovi, i to će biti to za današnju i video je epizodu. I vidimo se u sljedećoj epizodi, doviđenja.